Direktore, obično bar dva puta godišnje se vidimo i popričamo o svim aktuelnostima u domenu opšte bolnice Pirot i kada su infrastrukturni poslovi u pitanju i kada je organizacija u pitanju i kadrovski problemi i zdravstvena zaštita, apsolutno o svemu. Recite mi, evo, početak je leta, krenuli su godišnji odmori, da li se uočavaju odmah neki problemi u radu opšte bolnice Pirot ili sve funkcioniše kako treba? Pa moje mišljenje je da sve funkcioniše kako treba jer je sve stvar dobre pripreme. Znači, pojava početak godišnjih odmora nije nešto što nas iznenađe. U skladu sa time svaka služba ima svoje instrukcije. Navisno od broja izvršioca, određen broj može da koristi godišnji odmor, a ostali izvršioci moraju da budu na radnom mestu i da obave svoje zadatke. Tako da nemamo problema što se toga tiče. Nemamo probleme ni u ambulantama, sve ambulante funkcionišu punim kapacitetom, službe funkcionišu punim kapacitetom, operativa ide svakog dana, dijagnostika funkcioniše najnormalnije u skladu i sa normativima, pa čak i više od normativa. Znači, mi imamo analize na dnevnom nivou koliko se pregleda uradi, koliko se termina otvori, koliko se zakaže i šta se sve dešava. Znači, u svemu smo iznad normativa, iznad proseka. Znači, radnici, izvršioci, zdravstveni radnici opšte bolnice Pirot, mogu slobodno da kažem, rade i više nego što je potrebno, a sve za dobrobit pacijenata i građana Pirota i Pirotskog okruga. Pričali smo da je bilo problema kada je broj specijalista u pitanju na određenim odeljenjima, i endokrinologija i ginekologija, stanje se menjalo umeđu vremenu. Kako sada stojimo sa lekarima na tim problematičnim odeljenjima, da tako kažemo? Da li sada imamo neke nedostatke ili smo na putu da rešimo probleme? Pa, probleme smo krenuli da rešavamo još 2014. Prednosti su bile što je izmenjen zakon o specijalizacijama. Ministarstvo je uvidelo da ne treba da lekar radi dve godine u zdravstvenoj ustanovi da bi stekao pravo na specijalizaciju. Samom tom odlukom je učinjeno mnogo. Nadalje, koliko god da postoji zabrana zapošljavanja, postoje kadrovski planovi zdravstvenih ustanova. Svaka ustanova koja je u skladu sa kadrovskim planom može da radi prijeme i da traži dopune upražnjenih radnih mesta od strane Ministarstva zdravlja. Sa tim, opšta bolnica funkcioniše odlično. Normativ za opštu bolnicu je 125 lekara, ja to uvek kažem, a mi na raspolaganju imamo 121 lekara. Uvek u šali kažem, ako četiri čoveka treba da poremete rad bolnice, onda je problem u organizaciji i ne u kadru. Počeli smo sa davanjem specijalizacijama, imali smo veliki odliv, preko 20 ljudi je na specijalizaciji. Počeli smo sa davanjem suspecijalizacija i lagano nam se već ti ljudi, odnosno lekari, vraćaju. Zvanično za sada imamo specijalista endokrinologa, očekujemo odbranu radova dva specijalista gastroenterologije, očekujemo odbranu rada kardiologa, očekujemo odbranu rada reumatologa, tako da ćemo u narednom periodu, zavisnosti od obaveza profesora na fakultetima i organizovanja ispita, dobiti subspecijaliste koje do sada nismo imali. To će biti veliki benefit za naše građane, jer po potrebe svoje zadovoljiće u Pirotu neće morati da idu ka Nišu, odnosno ka Beogradu, sem u izuzetnim slučajima kada se radi o najtežim pacijentima za koje mi nemamo ni kapacitete, jer ne postoje džaba klinike za endokrinologiju ako bi mogao sve da reši endokrinolog u matičnoj ustanovi. Gde imamo probleme za sada? Na kojem odeljenjima? Problemi su sukcesivno taman, pomislimo da smo nešto rešili, rode se na nekom drugom mestu. Za sada nam je mali problem u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, ali očekujemo već sledeće godine i naredne godine povratak dva specijalista i ove godine još jedna koleginica upisuje specijalizaciju iz urgentne službe, tako da ćemo se kompletirati i izgurati taj problem. Mali problem imamo standardno na radiologiji, gde smo morali da vratimo jednog penzionera koji trenutno pomaže da se služba očuva. Imamo 7 izvršioca, što je sasvim pristojno za naše potrebe, i imamo problem koji nam stoji, a koji se nadam da ćemo početi da rešavamo već sledeće godine na ginekologiji. Trenutno imamo 6 izvršioca, a trebalo je da je bude najmanje 8 da bi mogla normalno da funkcioniše. Ono što je bitno, mi tu imamo na specijalizaciji već
dva lekara i ove godine još u stvari imamo tri lekara na specijalizaciji i nadam se da ćemo sledeće godine dati četvrtu specijalizaciju iz ginekologije, tako da ćemo u narednom periodu i taj problem kompletirati i rešiti. Da li je sve u redu kada je broj pedijatara u pitanju? Broj pedijatara u opštoj bolnici je u skladu sa normativom. Institut za javno zdravlje je odredio da je normativ za opštu bolnicu Pirot 4 pedijatara. Mi trenutno imamo 4 pedijatara koji rade. Dovoljno je za normalno funkcionisanje, ali nije dovoljno za pružanje kontinuirane zdravstvene zaštite, tako da u saradnji sa lekarima domova zdravlja koji dolaze nama na ispomoć, odnosno dežuraju radnim danima, subotom, nedeljom, državnim i verskim praznikom, uspemo da kompletiramo i kontinuiranu zdravstvenu zaštitu. Ta će priča biti olakšana spajanjem Doma zdravlja i opšte bolnice Pirot ponovo u zdravstvenom centru, jer ćemo imati sve radnike pod istim krovom i moćemo lakše da se organizujemo, moćemo da međusobno izađemo u susret jednim drugima, odnosno u slučaju potrebe da naši lekari odu u Dom zdravlja i urade ambulantu, a da njihovi lekari dođu i dežuraju u opštoj bolnici Pirot. Veći broj izvršioca omogućuje rasterećenje ljudi, omogućuje veći odmor izvršioca, samim tim radnici će biti orniji da sutradan dođu na posao, bit će odmorniji, a odmornost podrazumeva i bolju produktivnost i posvećenost posla. Dobro je da ste pomenuli upravo to spajanje Doma zdravlja i opšte bolnice Pirot, jer sam načula, ako sam upravo, eto, potvrdili ste sada, da će se spojiti ove dve zdravstvene ustanove. Kada? Da li ste nešto precizirali i hoće li zaista tako biti kao što ste rekli? Dakle, lekari i opšte bolnice i Doma zdravlja međusobno će pomagati jedni drugima i raditi u svim službama kojima je to potrebno. Priča je krenula početkom godine na sastancima u Ministarstvu zdravlja. Ministar je naložio svim direktorima domova opštih bolnica da naprave kontakte sa svojim kolegama i da krenu takozvane pripreme u budućoj organizaciji. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti koji je stupio na snazi 11. aprila upravo to i omogućava. U skladu sa novim zakonom napravljena je radna grupa koja treba da napravi plan mreže zdravstvenih ustanova. Rok za to je 9 meseci, a to je januar mesec 2020. To znači da ćemo do kraja godine, najkasnije početkom godine, imati plan mreže i tačno znati koje zdravstvene ustanove se spajaju u zdravstvene centre. Pretpostavljam da će naknadno biti rešeno pitanje tog kadrovskog plana koji će biti osnov za dalje organizovanje, za dalji prijem i lekara i sestara i nemedicinskih radnika. Ideje su da se ukrupnjavanjem zdravstvenih ustanova iskoristi maksimalno broj nemedicinskih radnika radi pružanja svih potpornih radnji koje su potrebne za funkcionisanje i da ukoliko postoji višak nemedicinskih radnika, njihovo mesto u narednom periodu, nakon odlaska u penziju, davanja otkaza i biološkog odliva, popunjavaju zdravstveni radnici, a to znači da će se povećati broj zdravstvenih radnika u zdravstvenih ustanovama, samim tim i kvalitet posla bit će bolji. A i dostupnost zdravstvenih ustanova i zdravstvenih radnika građanima, odnosno pacijentima, bolje. Rekonstrukcija opšte bolnice Pirot. Dokle se stiglo sa tim? To je veliki posao na koji svi, verujem, čekate. To je veliki posao koji svi čekamo sa nestrpljenjem, ali procedure su ono što trenutno guši taj naš problem. Znači, Vlada Republike Srbije je donela odluku da se krene u rekonstrukciju 49 zdravstvenih ustanova u 2018. godini. Jedna od tih zdravstvenih ustanova je opšta bolnica Pirot. Po odluci Vlade Republike Srbije, finansijer svega je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, znači finansiranje rekonstrukcije sprovodi Vlada preko Kancelarije. A lokalne samouprave dobile su obavezu izradu projektne dokumentacije. Mi smo trenutno u jednom zapećku zato što u Srbiji postoji mali broj firmi koje su sposobne da urade kompletnu dokumentaciju, posebno za zdravstvene ustanove koje su specifične, i grad Pirot je na osnovu elaborata koju je uradila opšta bolnica Pirot krajem pretprošle godine, uradila projektni zadatak i raspisala tender za
projektnu dokumentaciju, odnosno za idejni projekat sanacije energetske efikasnosti opšte bolnice Pirot. Projekat je trebao da bude završen 31. decembra prošle godine. Zbog nezavršavanja projekta, grad Pirot je dao saglasnost do 28. februara, međutim, projektanti i dalje nisu radili priču, trenutno smo dobili radnu verziju, opšta bolnica Pirot je uložila svoje primedbe, očekujemo da projektanti te primedbe prilagode potrebama i primene u svom projektu i nakon toga projekat ide na saglasnost Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima. Po dobijanju saglasnosti, ja se nadam da se to desi u što kraćem roku, jer će i ova građevinska sezona da prođe, grad Pirot raspisuje tender za izvođača radova. Po završetku toga kreće se u rekonstrukciji. Kao što smo rekli, ideja je zbog ogromne količine para koja je potrebna za dokumentaciju i zbog malog broja projektnih firmi koje to mogu da urade, da mi radimo u fazama. Prva faza bi bila sanacija energetske efikasnosti opšte bolnice Pirot, što podrazumeva zamenu kompletne stolarije, završetak petog sprata i rešavanje svih krovova, kupola i svega što imamo, da se reši kompletno toplotna izolacija, da opšta bolnica Pirot iz energetske efikasnosti stadijuma D pređe u stadijum B, što je izvrsno odlično. Nakon toga bi se nastavila dalje uređenje opšte bolnice Pirot. Ideja je bila da u drugoj fazi rešimo grejanje i klimatizaciju i nakon toga da u trećoj fazi rešimo unutrašnje uređenje opšte bolnice Pirot. U skladu sa potrebama opšte bolnice, sa sistematizacijom, organizacijom službi koje imamo i svega onoga što nam pripada. Da li ste, što se tiče tehničkih sredstava i uopšte sredstava za rad, dobro opremljeni? Da li planirate zanavljanje određene opreme na nekom odeljenju, možda neke radove u toku leta, osvežavanje radnih prostora, zamena nameštaja? Šta ste planirali? Šta vam to nedostaje u radu? Poslednjih par godina u opštoj bolnici Pirot smo, iskreno rečeno, dobili značajnu opremu sa dve pozicije. Jedna stvar je Ministarstvo zdravlja koje je imalo razumevanje za naše potrebe i druga stvar su donatori, to je Češka razvojna agencija. I treći priliv je prekogranična saradnja, zahvaljujući gradu Pirotu i Centru za socijalni rad, imali smo jedan projekat u vrednosti od 200.000 eura. Znači, u opštoj bolnici Pirot za sada imamo sve ono što nam je potrebno za pružanje zdravstvene zaštite trenutno. Podneli smo zahtev Ministarstvu zdravlja za nabavku komore za rastvaranje citostatika koja nam je potrebna u onkologiji. Podneli smo zahtev za traku testa opterećenja koja nam je u kvaru. Podneli smo zahtev za nabavku novog aparata elektromijeloneurografije i elektroencefalografije. Ukoliko Ministarstvo zdravlja bude dalo saglasnost i do kraja godine to budemo rešili, jedini problem nam ostaje na fizikalnoj medicini gde su nam aparati dosta stari. Ako i to budemo sanirali sledeće godine, mogu da kažem da ćemo biti bukvalno rečeno kompletirani. Imamo najavu iz Ministarstva zdravlja da možda opštoj bolnici Pirot u nekom periodu pripadne i magnetna rezonanca, što bi kompletiralo našu dijagnostiku, jer kao što znate mi smo u toku prošle godine dobile sredstva i nabavili C-Look, trenutno se instalira i novi digitalni rengen, u stvari već je instaliran, provere su sve urađene, čeka se samo saglasnost da Vinče, Instituta za ionizujuće zračenje, da nam da saglasnost da uradi neophodne mere i po dobijanju sertifikata aparat može da krene u rad. Onda bi imali dva digitalna rengen aparata, digitalni C-Look i skener, što je sasvim dovoljno za naše potrebe. Trenutno imamo pet ultrazvučnih aparata na kojima rade lekari, tako da i ako se jedan aparat popravi, neće trpeti pacijenti. Meni je drago što će ove godine nas vraćaju prvi specijalizanti. Znači, specijalista kliničke biohemije već počeo da radi. Od 1. juna nam se vratio specijalista psihijatrije kome je ostalo da polože samo ispit. Već sledeće godine kreće malo brojnije vraćanje naših mladih lekara. Za sada funkcionišemo po principu zamene i dobijanja saglasnosti. Moram da kažem da je Ministarstvo zdravlja stvarno puno razumevanja i da sve ono što smo tražili mi smo dobili.
Znači, trenutno u opštoj bolnici Pirot, sa današnjim datumom, nama treba saglasnost za jednog lekara, saglasnost za 4 medicinske sestre, saglasnost za jednog administrativnog radnika visoke stručne spreme, saglasnost za jednog tehničkog radnika visoke spreme. Od ovih 4 sestara za koje tražimo saglasnost, Ministarstvo zdravlja je već na svom konkursu koji je završen primilo 4 medicinske sestre, mi smo dobili zaključak i sada se čeka samo realizacija u skladu sa instrukcijama. Znači, mi ćemo saglasnost za te 4 sestre dobiti, a prijem je već završilo Ministarstvo zdravlja. Na osnovu te saglasnosti mi ćemo njih da ugovorimo u filijali Republičkog fonda u Pirotu i 4 mlade medicinske sestre, odnosno tehničari, počet će da rade kod nas. Od toga jedna sestra već radi u bolnici na određeno vreme, a 3 novih zdravstvenih radnika nemaju ni dan radnog staža. Sve to znači u cilju zadržavanja mladog kadra da se ne bi odlivali i da ne bi odlazili preko granice. Veliko hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.